čekaš onda da se probudiš, a? Da. Ćao, ćao svima. Hello, hello. O, Anđelko, kako si, Anđelko? Dobro. Spremno. Odi ovako, bolj te brigo, pa idemo antilu, pijami, ali na šminka neko. O, kume. A? Sad ću doći. O, šefe. Kako je? Dobar dan, dobar dan. Otkud to da ti isti tako viš? Šta si ne zavolao već? Nije, pa kad ste malo tretirali zadnje dva tjedna? Moram tu i tamo da bacim nekad. Ajde vidjet ću tamo kad stignem. Evo, ja ću dam lovu. Pošto vam možda ne daju da se kupe dva. Ima 200 tu. Hvala ti. Ti si rekao povjerenje ovoj. I nič. A? Šta da? Ma juh, evo. Evo tu narod. Još pogledaj. I onda isto. Majke, mi zato sam rekla kako čitaš. A bo ti moja, koliki si ti sviju? Koliki si ti, bok te jevo. Anđela, ja sam moralno... Šta je rekla? Anđela, ja sam moralno zadovoljnije do blika, tako da... Ima nas. Znam da ti to su. Ima nas koji smo radili svi. E, samo mi molim te da reći da kažem mojima našim. Ne može, Irma! Čuješ, Anđela? Čujem. Ne može. Pa ne, niko ne sedi. Ej! Anđelujte me! Ljudi, stanite, alo! Mama! Gruja, si izašao, jes? Tiše, samo molim vas, izvoli. Samo bih htjela da se obratim mami i tati. Otkrivi mi je te neki Žilbertov sindrom, ne znam ti ni ja šta. Sve će to dodatno da se sad ide na analize, samo bato brine za mamu da se ne stresira, jebi ga, nije izlečivo, ali se može kontrolisati lekovima, samo da se kući ne stresiraju, to je to. Dragi za drugari, tiše! Dragi zadrugari, uskoro će početi žurka, a mi vam šaljemo novac za provod. Vođa će nakon čitanja ovog pisma jednom po jednom od vas deliti novac i odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju vidjeti ko od zadrugara dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i pića, a sve što želite da pojedete i popijete morate da platite. Napominjamo da je strogo zabranjeno iznositi hranu iz kazina. Uživajte i lepo se provedite. Pozdrav, veliki šef. Molim vas, ne skačite. Sad ću da pitam prvo ko je čistio. Znam koji su ljudi čistili, oni će da dobiju prvo veliki budžet. I to je to. Ajde, prvo. Dobro, Marijana. Ok, Mima, evo i tebi. Ja sam čistila. Čekaj, Irma, evo ti Irma, ajde. Evo ti Irma i ti si čistila. Dobro, nemojte, Anđela, Anđela, neće niko dobiti ako se tako budete derali. I to je to. Jesi dala Mimi? I ja sam čistio. Deki, evo ti. Ja sam čistio, Anđela. Dobro. Sekund, ljudi, samo. Đokić. Ja pomogljam koje čiste. Rešička, pa tu reči. Ja sam čistila. Ja sam čistila, tu kod Mike. Dobro, znam, svi ste čistili, stanite prvo ljudi kojima su bili podeljeni poslije, koje sam ja obišla i znam da su očistili. Ja sam očistila tamo. Dobro, okej, stani. Ko je kuću čistio, ko je kuću čistio, to je najbitnije. Ja sam i smeća. Ne to, nego, kažem, za Đole. Mimi sam dala Pekiju. Sandra Rešić. Pekiju ću morat, ne mogu se da prebiti. Ne mogu se da prebiti. Jer ljudi koji nisam ispoštala s ovim budžetom. Gdje je Sandra Rešić? Ne mogu se. Ja sam Matora. Ma, dođi Matora. Daj, mani me. Molim te, mani me, svi mi to vraćanje. Čega nešto. Anđela, ja sam pravo. Karinjo. Okej. Uzet ću ti, Karin. Da se ne bučiš. Uzet ću ti, pa ću ti daš. Ovo je 200. Evo ti. Meni Kariću i Kariću. A meni ću se s tom čistiti. Ko, uzeo sam. Znači nema veze što smo čistili. Boravak je Lorna. Evo, Stefan, izvoli tebi i dodaj Franu. Lorna ti je čistila, Boravak. Evo, izvoli.
Šta ste vi čistili? Samo sekunde vidim. Izvoli, Sanja. Dala sam za Karića Krletu. Mislim da sam stavila unutra, da. A meni je Anđela? Evo Miljana, izvoli. Evo Peki. Evo Miljana. I Tanji. Ne, odvojila sam na te. Evo, izvoli. Stvarno ne mogu, znači. Anđela, daj za Taru meni. Evo ti. Daj meni za mene. Stotku. Evo ti. Evo. Stvarno nemam toliko. Ljudi, ja bi vam svima dala po 300, ali ja nemam toliko. Izvini. Čekaj, ja nisam podijelila novac. Dala bi vam više, stvarno nisam mogla da vam dam, jer su ovo ljudi koji su čisti. Što ja dobijem? Važi! Šta ja dobijem? Nemam luks više da ti dam, nemam. Jer su ovo sve ljudi koji su čistili. Stvarno ne mogu, moram nigdje ispoštovati. Evo, izvoli sad. Mani. Šta? Pa daću. Ne, ja njemu poklanjam. Sašu. Aha, dobro, Saša, vi poklanjajte pa kako god hoćete. Druja, tebi sam dala to znači.